Ja želim sada da najavim žurnal, koja je posebna rubrika u našoj emisiji posvećena našem predsedniku, gospodinu Aleksandru Vučiću. Napravili smo je dok je još bio premijer, jer mi smo ga i tada voleli. Mi smo ga voleli dok je bio prvi potpredsednik vlade i mi njega volimo od uvek. Iako to prolazi dosta nezapaženo, nekako sam ja uvek u novinama označen kao neko koji ima neki problem sa predsednikom i nešto protiv njega, a potpuno očigledno da još uvek nemam ništa protiv njega. Ali, ja ga zaista volim i svoju ljubav se trudim da iskažem kroz šaljive komentare koji su svi onako nekako na jedan simpatičan gradski način spakovani. Žurnal! Predsednik Vučić je otkrio da ga je neko tajno prisluškivao, ali nije hteo da kaže ko. To mora da je neki tvoj obožavalac, dragi predsedniče, jer tebe je uživanje slušati. Predsednik Aleksandar Vučić je izjavio, sa dve prosečne plate u Srbiji može da se živi pristojno. Tako je, predsedniče, samo zli ljudi traže da žive dobro, kad već mogu da žive pristojno. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sa Milanom Stamatovićem je na Zlatiboru otvorio najveću gondolu na svetu. Spavaš li mirno, Vesiću Gorane? Predsednik Vučić je na aerodromu dočekao milion kineskih vakcina. Predsednik se sa vakcinama zadržao u kraćem prijateljskom razgovoru, a planirana je i zvanična večera. Ukoliko vam se dopao ovaj video, subscribeujte se na naš YouTube kanal.